Nije me dugo bilo, obraćam se, obzirom da je poznato da bojkotujemo rad u parlamentu iz jasnih razloga, a razlozi su ti da ne možemo ništa kroz taj parlament da postignemo i da je besmislen svaki rad. Poznato je da sam ja samostalna poslanica, profesor dr. Nada Kostić, koja se čitavog života bori za istinu, pravo, pravdu, ljudska prava, sistem vrednosti. Najviše sam pričala o restituciji, jer to je prva tačka koja treba bude ispunjena, da se zna ko je vlasnik čega, da se u ovoj zemlji više ne prodaje ni zemlja, ni izvori vode, da se ne prodaje maltene vazduh i sve živo što imamo, a da je to zapravo ima svog vlasnika, jer država nije vlasnik. Znači, mi u ovoj zemlji kršimo od kršenja Ustava, kršimo mnogo zakona time što svako radi šta hoće i umesto da se raščisti prvo, ono, pod brojem jedan situacija, pa onda na to krenu da se rade smišljene stvari, ovde se rade stvari kako kome odgovara. U tom smislu, moje stalne borbe, koja traje već 20, ja mislim 7-8 godina od rane moje mladosti, kada sam prvi put govorila još kako da se sačuva Jugoslavija, izbegnu ratovi, i mislim to je bilo jako zapaženo i lepo, evo do dan danas, a i nadalje, očigledno morat ću da se borim. U tom smislu, danas sam predala u svoje ime zahtev Odboru za ustavna i zakonodavna pitanja, za ustav i zakonodavna pitanja, koji je na inicijativu gospodina Nenada Šipke, koji je direktor Centra za forenzička istraživanja u Novom Sadu, zapazio da kroz procese sudske i ostale zapravo onaj okrivljeni biva oštećen zbog nepoštovanja i nedoumica u zakonu. Naime, zahtev se svodi da mi tražimo autentično tumačenje zakona o krivičnom postupku, zapravo dva člana zakona o krivičnom postupku i jednog člana zakona o sudskom veštačenju. Jer primećeno je da se zapravo zakon iz 2001. godine koristi u sudskim procesima i time nanosi velika šteta okrivljenom. A da novi zakon koji bi trebao da se koristi, se ne koristi. Pa onda treba razrešiti tu nedoumicu kako je pravo tumačenje autentično zakona po kome ćemo da se upravljamo u toku procesa suđenja. Time ćemo zaštititi pre svega građane, odnosno osnovno njihovo ljudsko pravo na suđenje pošteno, zakonito, ispravno, što sada već duže vreme u ovoj zemlji nije slučaj. Znači, to je borba da se ljudi osjećaju daleko sigurnijim, da se sve to radi poštenije i da jednostavno ne bude selektivna primena zakona, već da bude odvojena izvršna vlast od zakonodavne. Time postižemo cilj da konačno dobijemo pravnu državu. To je zapravo borba i za pravnu državu, jer mi nemamo pravnu državu. Sve evropske zemlje imaju, po Evropskoj konvenciji mi smo dužni upravo da ovo pravo vezano za zahtev koji sam ja upravo predala ispoštujemo i time se uklopimo u evropske standarde na koje smo se obavezali. Mi jesmo Evropa, ali da bi zaista bili Evropa, mi moramo da se uklopimo u mnogo toga, pa i ovog zahteva pravnog. Dalje, šta bih rekla, par stvari kojih bi se dotakla kad je već ova konferencija za štampu. Prvo je pitanje tog Kosova. Vidimo da dolaze i zaslanici, Makron i ostali, bit će ih još, bilo ih i pre, koji žele da ubrzaju proces oko Kosova. Naravno,
to što žele da ubrzaju proces, mi vidimo kakav je proces, kuda vodi i znamo kako će se on završiti, ali ono za šta mora da se bori naša vlast aktuelna, to je da se deo Južne Srbije, odnosno Bujanovac, Preševo, Medveđa, nikako ne dovede u pitanje. Što znači da onaj termin koji sam ja prva shvatila, razgraničenja, znači zamenu teritorija, pa je tek kasnije izašlo na površinu da je to zapravo zamena teritorija, a time u stvari Srbija gubi još jedan svoj deo Južne Srbije. Znači, taj deo treba spasiti. Znači, u tome da Kosovo će biti država i da je to već tako kako je, da Srba na Kosovu ima jako, jako malo i da je sve to tako, treba učiniti dve stvari. Znači, odbiti i ne potpisati zamenu teritorija u smislu južnog dela. Albanci koji sada većinski tu žive imaju, obzirom da su da je genocid Srba na Kosovu izvršen, imaju mogućnost da pređu na Kosovo i tu državu Kosovo koja će biti, da se izbeglice koje pune Beograd i drugi gradovi u Srbiji, ali najviše Beograd tu ugrožen, ima nas previše, ne može više da se prima, jednostavno se nasele te teritorije njima. I ono da pohvalim predsjednika što govori što sam ja još pre toga stalno govorila, infrastruktura vezana za selo i razvoj poljoprivrede, da se država obezbedi da bi ljude vratili na selo i ponovo kao nekad pre rata. Juče sam ja imala predstavljanje jedne priče, bio jednom jedan Beograd, kao stara da kažem Beograđanka, da se jednostavno vrati na ono što se zna još od Prvog srpskog ustanka i vremena Karađorđa i ostalih, kada je Srbija bila zemlja seljaka, stočara, kada smo proizvodili, izvozili i bili kurentni, što bi rekli, i daleko bolje finansijski uradili. Što se tiče Kosova, treba povući liniju i po finansijskom pitanju, jer kada dolazi do tih podela, bilo kojih, kada je došlo i do raspada Jugoslavije, tako je bilo, mora se znati šta je čije i ko je koliko uložio u to. Znači, mi znamo da je Srbija u sve što je građeno tamo i što je rađeno, moj otac je recimo gradio branu Gazivoda. Znači, sve što je rađeno, sve to Srbija plaćala. Znači, pošto je Srbija sve to plaćala, sad treba povući liniju i finansijski izračunati koja je računica da se Srbiji sad od države Kosovo finansijski vrati. A upravo se radi suprotno po meni i pogrešno, Srbija i dalje šalje pare na Kosovo, a tamo ljudi tako reći nema. Znači, kome šalje? Šalje Albancima. To je što se tiče tog dela politike. Što se tiče dela naše ovde unutrašnje politike, počela bi sa tim izborima. Potpuno je besmisleno, po meni, ja iznosim svoje mišljenje, mislim da je to mišljenje dobrog dela ljudi ovde koji žive, da su izbori u ovom trenutku potpuno besmisleni dok se ne ispune neki osnovni uslovi, jer znamo unapred rešenje tih izbora. A to znači, polazim od medija, mediji više ne mogu da se ponašaju ovako. Ukratko rečeno, šta se dešava? Evo, ja sam sad pre ove konferencije baš prelistala novine, inače ja ne čitam te tabloide, bukvalno su puni laži. Znači, DB napiše lažni tekst kad želi da kompromituje nekoga. Pa to ako treba uradi, ne kažem, i za predsednika i njegovu porodicu, ja i njih branim u tom smislu da to ne sme da se radi. Novinara, tako reći, nema, profesionalnih uopšte nema, oni su davno otišli. Znači, DB je poslao svim agencijama tekst lažan, potpuno isti. I vi primećujete da u svim novinama izađe potpuno isti tekst sa istom sadržinom klevetanja neke osobe koji treba da se nanese šteta. Narod to čita i nismo svi dovoljno pametni, ja naravno u to ne verujem i dosta nas u to ne veruje, ali poneko čitajući to može i da poveruje. I na taj način uništavamo ličnost po ličnost. To se krši sa svim zakonima o medijima. Prema tome i kod nas postoje zakoni o medijima i to ne sme da se dešava. To više nisu mediji. Ne samo da moraju da se otvore, da svi imamo pristup medijima, da jako pričamo o kulturi, pesmama i bilo čemu drugom, o mojoj medicini, da ja imam pravo
da o tome pričam, da govorim na televiziji, da pišem u novinama, a ne da ja zato što sam ovde sad narodni poslanik opozicije zapravo nemam pravo pristupa nigde. Znači, jednostavno, dok ne otvorimo medije, dok to ne bude pristupačno za sve, vi u tim novinama na te laži nemate situaciju da novinar, kao što je bilo pre, pre nego što objavi nešto, pita tu drugu stranu, pa da vi uvek čujete i objašnjenje druge strane i onda sami procenite šta je tu istina. Jednostavno, vi samo čujete naređenju jednu stranu. Čak i demanti kad tražite, oni vaš demanti ne objave. Znači, to je potpuno totalitarna država sa takvim medijima. Sa takvim medijima ima li onaj Miki tamo iz prvog razreda osnovne škole mogao bi da vlada državom. Znači, to je prvi uslov medija, otvaranje medija, donošenje zakona o medijima, šta sme, šta ne sme, to se vrlo dobro zna i to novinari znaju i zna se i u ostalom kako se nekad radilo. Tekst koji vam objavljuju mora da pogledate, da bude autorizovan i tek onda kad vi date dozvolu da se štampa. I ne sme da se desi da ste vi pisali jedno, a da je on štampao drugo. Meni se to desilo sa onim nekim, više se ne sećam, nedeljnim telegrafom. Takve stvari ne mogu da se dešavaju. Znači, kad se pitanje medija reši, ono je broj jedan. Onda mora se reši pitanje ažuriranja svih tih spiskova. Ko je sve dopisan sa mestom prebivališta u Beogradu poslednjih, recimo, 7 godina? Odakle su ti ljudi došli i sada oni postaju glasači, odnosno birači? Tu mora se povući isto jedna linija. Vrlo oštra linija, oni neće imati u sledećim izborima biračko pravo i ne mogu se voditi to što su došli u Beograd i upisali se, imaju tu upisnicu na osnovu koje biraju, jednostavno se taj jedan deo birača isključuje. Vi imate, vraćate se na ono stanje broja birača koje ste imali pre. Ljude koji su zaista živali tu gde žive. Mrtve duše, mrtvi ljudi koji se pozivaju tamo i tek na mestu gde se bira, otkriva da su mrtvi i ljudi prave šale, nažalost, to je jako tužno, na račun toga, to ne sme da se dešava i milion drugih stvari o kojima sad ne bi govorila. Znači, kada se sve to izažurira i tačno zna ko može da se bira i da bude biran i tako dalje, to moraju zakonu tačno da se promeni, onda treba promeniti zakon izborni. Mi smo imali takozvani poluvećinski zakon 1996. godine, kad sam ja izabrana za gradskog odbornika Beograda. Jednostavno, biraju vas po imence, vas kao doktor Nadu Kostić, onog Peru Petrovića. I iza toga stoji neka stranka, ali vi ste kao ličnost ti u koje narod ima poverenja na toj teritoriji, na tom izbornom mestu i oni biraju vas. Tako je bilo pre Drugog svetskog rata. Ja sam sad pričala o predratnom vremenu, mom dedi koji je bio isto narodni poslanik, član Demokratske stranke, osnovane Ljube Davidovića i tako dalje, koja u tom trenutku bila najprogresivnija pored drugih stranaka u parlamentu. Pa taj parlament je bio daleko savremeniji i progresivniji nego sadašnji parlament. Pa oni su agitovali, šetali su, kao kad gledate američke filmove, šetali su, moja deda šeta u određenom kraju, ulazio i odlazio i razgovarao sa seljacima, sa ovim, sa onim, jednostavno tako pridobijao ljude koji će glasati za njega, koji veruju u njega kao Iliju Jov Stojanovića. E, to je to. Znači, moramo promeniti izborni zakon. Tek onda ima smisla raspisati izbore. Onda neće biti ovi su ovakvi, oni su onakvi, svi su isti. Jednostavno, mi bićemo mi individualni, bićemo ličnosti, bićemo ljudi koji se bore kao što se ja borim, uvek iskreno, uvek istina, pa nekad zbog toga imam i problema. Želim pravo, želim poštovanje ljudskih prava, reagujem bez obzira ko je u pitanju ugrožen, želim reforme u zdravstvu, ne želim ovako zdravstvo, želim drugačiju prosvetu, želim drugačije
drugačije, evo da dođemo do Beograda. Mi vidimo tamo na Vračaru da je predsednik opštine otvorio jedan mali parkić sa dva drveta i rekao, Beograd mora da ima pluća grada, to je drveće, to je parkić. A ne misli da su pluća grada košutnjak, onoliko drveće i onolika šuma. Seku se šume i uništavaju pluća grada s jedne strane, s druge strane otvara se parkić sa dva drveta. A onaj drugi, Goran Vesić, zapušava rupe novom tehnikom i novom metodom i time misli da je izvršio marketing, novi udar, time ćemo rešiti sve u Beogradu. A zamenit ćemo sve ulice i asfalte koji navodno nisu menjali 30 godina. A ja znam da se svaki čas raskopavaju ulice, da se svaki čas menja asfalt, ali da se menjaju i kocke, a da se sve to radi lošim materijalima, na brzinu, loše, da bi provizije onih koji ugovaraju poslove sa određenim firmama bili po tome se odluka donosi ko će i kako raditi. I zato je sve loše urađeno. I to se radilo mnogo puta za ovih 30 godina. Prosto jedna neistina. I sad on obećava da će sve ulice zameniti, što znači mnogo para za te koji budu ugovarali poslove. Znači, ne možemo tako da vodimo grad Beograd. Pitam ja vas od 45. godine na ovamo, imamo li mi jednu zadužbinu u gradu Beogradu? Imamo toliko bogataša, imamo toliko tajkuna, pa zar oni nisu mogli da ostave za sobom neku zadužbinu, neku prelepu zgradu koja će imati svrhu i služiti nečemu budućim pokolenjima? A koliko je ljudi pre Drugog svetskog rata ostavilo tih zadužbina? Pa to su najlepše zgrade u Beogradu. To su zgrade koje dan danas čine onaj lepi deo grada koji još uvek nisu ovi uništili. Znači, ja se borim za grad Beograd, kao što se borim i za spoljnu i unutrašnju politiku, da ovom narodu bude bolje. Borim se, naravno, za poljoprivredu, borim se za infrastrukturu. Mislim da treba da se razmišlja, to još u vreme Velje Ilića trebalo da se razmišlja, da se istera autoput koji će spojiti Beograd sa Jadranskim morem, koji mi nemamo, imamo samo donekle, a prošlo je 20 godina i više. To je sramota. Znači, u takve stvari treba ulagati novac koje su ljudima potrebne za normalan život. A ne u nešto što je samo marketing za slikanje, zapuši rupu i kaži da si tamo ušao u šaht i slikaj se i završio si priču. E, to ne treba raditi. Ja nisam takav političar, ni bila, niti sam sada i uvek ću konkretna rešenja da dajem za konkretna pitanja, a rešenja će uvek da budu praktična. Ona moraju biti praktična, a pritom ne smaju biti skupa, jer poreski obveznici su ti koji sve to plaćaju. Znači, poreski obveznici ne treba da budu toliko oporezivani da bi neko gradio dvorce i palate. Znači, time ćemo smanjiti socijalne razlike u ovom društvu. Eto, toliko, dotakla sam se svih tema, da čisto znate da sam ja samostalna poslanica koja razmišlja o svemu, koja je jako je doktor, eto sad piše i pesme, sad je pisac, član Udruženja književnika Beograda. Jednostavno neko ko je svestran, ali koji razmišlja o svemu i uvek traži pomoć stručnjaka za tu oblast. Ne mogu ja biti stručnjak za sve, ne mogu ja znati sve, ne mogu ja donositi sve odluke. I direktor kad sam bila, morala sam za svaku oblast da pitam nekoga. I dala sam ostavku posle 2,5 godine, jedini direktor koji je dao ostavku, jer nisam imala tim stručnjaka adekvatnih koji će to da vode, koji će pritom da se bore protiv korupcije i da ispoštuju da ni od koga ne uzmu proviziju. Ma kako to danas smatrali mnogi normalnim. I zato svakog ko krši zakone, ko je korumpiran, ja osuđujem bez obzira ko je, šta je, na kojoj strani i kojoj stranci pripada. Hvala vam lepo, ali dugo me nije bilo.